Dejan Dragović se slomio pred kamerama nakon što je priznao da se boji susreta sa porodicom i da će se osjećati kao stranac u sobstvenoj kući kada se bude vratio iz zadruge. Njegova majka Biljana priznaje da se potresla kada je gledala sinovljevo izlaganje te istakla da ga u veterniku svi jedva čekaju. Mnogo sam se isplakala gledajući Dejana kada je komentarisao uspomene. Znam da mu je teško kao i nama svima, jer je otišao iz mirnog, lepog i lagodnog života i zatvorio vrata za sobom. Ta vrata su bila zatvorena ne sa naše, nego sa njegove strane, kako i on sam kaže. Dejan nema ni jedan razlog da se plaši da se vrati u kuću u kojoj se rodio i odrastao. Tačnije je živao do svog ulaska u reality sa 20 godina. Mi svi jedva čekamo da on dođe, jer pogotovo kao njegova majka, koja mu je bila i drug i roditelj, ističe Biljana. Jedva čekam da to famozno jutro svane, kada će se on probuditi u svom krevetu. Poslednjih 5 godina ostavit ćemo iza sebe, jer je neki novi period pred nama. Ništa ga neću pitati, kao da se ništa nije desilo. Ako nekada bude želeo da priča, neka priča. Ako ne, okej. Okay. Nastavit ćemo gde smo stali, kao i nekada. Jedva čekam da ga zagrlim i mislim da neću moći da progovorim ni jednu reč, jer i sada mi stoji knedla u grlu, dodala je Biljana. Verujem da ima neki strah i da mu je teško da zamisli povratak kući, ali ovo je njegov dom gde je odrastao kao jedno veselo i bezbrižno dete sa puno ljubavi. Mi smo porodica koja je uvek bila vesela i gostoprimljiva, tako da će ga brzo napustiti taj osjećaj kao da je stranac u rođenoj kući. Svi jedva čekamo da dođe i svi imamo neku pozitivnu tremu. Željni smo ga kao i o nas. Ostavit ćemo sve što je bilo loše iza nas i nastaviti pozitivno kao nekada, zaključila je Biljana.